Vlada Zmaj, Vlada Hel i... Đogani. Đogani. Mojsije. Vidiš? Kaže, gospodine, kao Hennessy je 96 € čaša. Kafu mi častimo. Koji sede i puše cigare od 30 € u to vreme i piju pivo od, ne znam ja, Od pola na evra. Dođe ona kod moje žene i kaže, izvinite, pitam, a koji je razlog što njega zovu Zmaj? Zdravo svima i dobrodošli u još jedan Smoke and Talk podcast. Sa nama danas Vlada Hel. Vlada Zmaj. Da. Ali si koga kako je Ne, dakle Vlada Davido. Koga kako je dakle zna. Pa vidi, Zavisi u kom periodu smo se upoznali. mi neki ga znamo kao Vladu Davido. Znamo se preko 20 godina. Tako je. Mi se neki znamo 5-6 i onda ga znamo kao Vladu Hela. A oni koji me znaju od početka zovu me Vladimir Radosavljević. O, da, a ti imaš i prezime. Za vas Vidi, nećemo da imenujemo ko je rekao, ali čovjek koji nema nadimak nije čovjek. Tako da je to jedna jako bitna stvar. Otkud i kako do svih tih silnih nadimaka? Kako si menjao karijeru, kako si... Da, pa mislim zavisi od kog ćemo da krenemo, ali taj Zmaj je možda najstariji. Mislim, to u stvari nije tako loša priča. Pa onda daj da je podelimo. Mada je došla posle vremena nekog našeg upoznavanja, ali to je bilo recimo dok sam radio u jednoj firmi distributerskoj Delta DMD i komercijalista, pa ne znam, različiti poslovi kojima sam se bavio i tako dalje, ali sam stvarno bio odličan u tome svemu. I nekoliko puta, pošto u to vreme te distributerske kuće ulagale su u edukaciju zaposlenih i ostalo, i znaš kako kad ti dođu te kuće koje edukuju zaposlene, uvek zaposleni imaju malo gard prema tome, znaš, jer onda svi misle kao aha, sad je došao neko da nas proverava, pa kao da li mi to radimo dobro. A da, teorija zavere je uvek tu. Standardno. I mislim, vidi, kao ja u to vreme već sam nešto kao bio najbolji u toj nekoj grupi gde sam bio i sad kao ovi dolaze, znaš, svi nešto kao šta ćemo da radimo. Ja nešto razmišljam, rekao, dobro, ajde, okej, već sam najbolji, ali ajde kad su ljudi tu, dajte da im pružimo šansu, dajte da vidimo šta će oni to da kažu, pa da to primenimo, pa da vidimo šta će da bude. Bili oni, edukovali nas, teren, levo, desno, vamo, tamo. I sad ja ajde, rekao da to malo primenim, znaš, 90% ljudi je u fazonu već, ovo je bez veze, ovo je, znaš, gluposti i ostalo, a rekao, ajde ja malo da primenim te neke taktike koje su oni tamo nas učili. I, ne znam, nije prošlo možda mesec i po, 2, ja od tog najbolji i nekog x rezultata koji sam tada postizao, puta 2. Ozbiljno odskočiš. Vidi ovo radi, ja? Vidi ovo radi, ovo ima smisla, razumiješ i tako dalje. I sad, kad su i nadređeni vidjeli da ja to kao primenjujem, rezultati postoje, postave me na neku poziciju da onda i ja vodim neku grupu ljudi, pa ja to svoje znanje sa svojom grupom ljudi primenim, pa onda i to dobije rezultate. Tako da u stvari u tom nekom periodu došao je taj nadimak Vladimir Zmaj. To je Zmaj. Kako je dobro kad čovjek sluša zapravo i bude dobar đak i onda može da napravi nešto dobro u životu. Pa mi štreberi to znam. Ali u stvari, caka, prava istina je sljedeća. Ovo je bio oficijalni deo. Da pozdravimo sponzore, kuću koja je radila obuku. Slušaj, ali sada za pravu istinu, ne znam, možda sam samo jednom u životu to ispričao, ali okej, evo sad. Nas dvojica i ovaj treći koji nas gleda. Znam, ali vidi, ovaj podcast je oko 4 ljudi, tako da je to u redu. Prava istina je sljedeća, ali to je za nauk. U srednjoj školi, drugari iz razreda i bio je jedan naš drugar koji, da bi onako malo zezo druge ljude, onako malo sa nekim dozom nekog cinizma, da, kao žare, znaš, kao znaš, kao žare, kao žare jednom, žare drugom, žare, kao, znaš, ali malo onako podcenjivački, razumeš, je to sve zvučalo, znaš. Kao zeza se, ali podcenjivački. Jednom žare, drugom žare, trećim žare, četvrtom žare, petom žare, na kraju on ostao žare. On koji je sve darivao, on je u stvari dobio nadimak žare.
Tako si ti ove tvoje zvao zmaju. Desi zmaju, ostane zmaj. Podsvesno je htio da ga zovu zmaj i primenio istu taktiku. Ima iskustvo i samo primenio, a kao baš dobro zvuči Vlada Zmaj. To je prava istina. To je pravo istina. Ali ima za taj nadimak jedna isto, mislim, priča iste firme. Kad smo bili, pošto je moja supruga radila u istoj firmi gdje i ja. I sad tu je bilo dosta ljudi i različite neke divizije, različitim stvarima su se bavile. U jednoj od divizija je bila jedna devojka koja je radila, a kako bi rekao, da, volela je život, jel tako? Da. Sve što vole mladi. Da. I sad kako se pije kafa na tako tim nekim momentima, razumeš? Dođe ona kod moje žene i kaže, izvini, te pitam, a koji je razlog što njega zovu Zmaj? Bljuje vatru. I ovo je sam nije to što ti misliš. Pusti to. Tako je kako je. Pusti ti Vladu Zmaja, nego daj da mi vidimo šta si nam to donio. Donosi nam Bolivar rum iz Venecuela, je li tako? Pa da, evo danas tu sam doneo ovaj Bolivar rum, čisto je to malo da probati da vidite. Ne bilo to zapoveđeno. Ali ću Miloša zamoliti da nam posluži to malo. Inače, by the way, to je proizvod firme Gonzales Bias i stvarno na ovim nekim ocenjivanjima koje rumovi generalno imaju, osmicu je dobio kao ocenu od 10, što je prilično visoka ocena za rumove. A razlog zašto se recimo meni svideo, to je zato što ima, evo, probat ćemo svi zajedno, ali neke super note, karaktere, a ne ostavlja neku jačinu, ljutinu iza sebe, što vrlo malo rumova praktično donosi taj neki užitak. Probat ćemo neko kako valja, a neko preko leda. Živjeli ga? Pitanje stila, bre. To je stil stari moj, ljubio si hrpetinu žena. Živjeli i drago mi da se družimo ovdje malo. Znaš kako, Miloše, mi na Karibima to pijemo ovako. Jeli? Da. Ne znam kakav je vaš utisak, ali meni za cigaricu i kaficu super kombinacija. Jako lepo, dovoljno slatko, dovoljno... Ali je lepa kompozicija začina i slasti da to... Ćemo sad kao veliki stručnjaci da radimo analitiku. Nećemo. Super, ajde da pričamo dalje. Dobar je. Jedna od asocijacija, s obzirom da se zove Bolivar, a i cigare preko kojih smo se nekako i upoznali. I Simon Bolivar, čuveni revolucionar i oslobodilac, libertador. Kako si ušao u cigare, kad smo kod cigara? To je ta konekcija. Ajmo iz početka. Pa u stvari, poznanstvo moje sa Zdravkom datira u stvari od sveta cigara. Odnosno, ajde da kažemo, bilo to malo rivalstvo. Bile su Kad sam se pripremao razmišljao o ovoj priči i ovoj temi, znaš da mi je to palo na pamet? Da li je to postojalo? A i onda u nekoj meri i jeste, ali ne na nekom negativnom nivou, ne na nivou... And the plot thickens, što bi rekli stari Sloveni. Ali tu, ja mislim da, naime, da uvedemo gledalce u to. Julijeta Shop i bar je otvoren na sadašnjoj lokaciji Davidov shopa, a bukvalno na 800 metara vazdušne linije, to je u Kondinoj, tada u Kondinoj ulici, da. U Kondinoj ulici, znači iza Skupštine je otvoren Davidov cigar shop. I to se sve desilo unutar 3 meseca. I nekako su svi bili, kako da kažem, svi su mislili da mi ratujemo. A u stvari nije to bilo rivalstvo, to je bilo ono, hajde da pomerimo scenu. Do tada je Igor prodavao cigare i ko još? Ne znam da li je još neko prodavao. Pa da, gotovo da do otvaranja Julijete i Davidov cigar shopa gotovo da nisi imao, u stvari nisi imao neke... Nisi imao mesto gdje možeš kupiš 100% da si siguran cigare kako treba. Cigare su do tada donosili, mislim, iz Makedonije, odande, neko ima piloti. Koja je to godina? Pa to pričamo 2002. 2003. Tako, 2003. godine. Mislim, davno. Ja moram da priznam da su te cigare, što se kaže, meni, mislim, ne da kažem promenile život, ali donele toliko lepih stvari u životu i sada ajde pričat ćemo malo o tome, ali u suštini upoznavanja mnogih ljudi, mnogih priča, mnogih fenomenalnih situacija. Na kraju i vas sam upoznao
Isto Čekaj, tako... zar se mi nismo upoznali u biblioteci? Jesmo, ali to je bilo posle. Nisam se setio biblioteke, izvini, molim te. Ali suština i možda najbitnija stvar za mene, recimo cigare su meni donele deo upoznavanja samog sebe. To je deo recimo koji možda je meni lično najznačajniji kod cigare, jer negde su probudile taj neki, ajde da kažeš, hedonistički moment koji je očigledno negde postojao u meni, ali do tada bio je na onom radničkom nivou, ono kao naš dete iz radničke porodice, nemaš ti tu mnogo prilika da dotakneš neke lepote života. Znaš tačno moment kad si zapalio prvi put cigaru, da si sedeo sam i da ti je bilo lepo i da si bio zadovoljan? Ne, čekaj, jedna stvar je prva cigara, druga je cigara kad si zapalio sam. Kažem prvi put sam. Pa pazi, mislim, to i nije tako loša priča kako je to sve krenulo, jer stvarno to što je Zdravko rekao, tako je bilo. Nije bilo cigar shopova. Oni su krenuli sa Julietom i kubanskim cigarama, a vlasnik firme za koju sam ja tada radio kao radnik, otvarao tu radnju i tako dalje, on je imao neku zalihu Davidov cigara kod sebe u nekom podrumu, je to tamo držao u humidoru i to sve. I sad u stvari odatle kreće odgovor na to pitanje kad si probao prvu cigaru. Mislim, ja do tad nisam uživao u cigarama, nisam imao kontakt sa tim. Znači, klinac, mislim, 2003. šta imam 24 godine, razumiješ. I on premešta, sada kako se otvarala ta radnja, on premešta cigare iz tog podruma u radnju. Sad, s obzirom da tu u podrumu nisu držane baš adekvatno, nisu bili dobri uslovi i ostalo, imao je humidor, ali nije to baš bilo sve kako treba, onda da bi cigare se prodavale moraju da budu, kako bi rekao, sveže, da nisu naprsle, da nije listce otkrti. U savršenom stanju. U savršenom stanju, bravo. I sad, u tom premeštanju i toj posle selekciji šta je dobra cigara, šta nije, šta može se prodaje, šta ne može, ispostavi se da nekih otprilike 200 cigara ostane u nekim restlovima kao ne prodaje se. I otpiše se. I sad kao... Šta se radi? Čekajte, ajde, ja ću to da uzmem kod sebe. Ja ću se žrtvujem za preduzeće. Da. I uzmem, ja naručim tamo neku majstoru, napravi on humidor. Mislim, pričamo o 2004. Nije to. Tad su humidori, brate, bio egzotična. Ko Hiba humidor, Davidov humidor, 1.500 evra, moja plata 100 evra bila. Znači, plata je bila 100 evra, moja. 100 evra plata. Pa malo li je? A cigara 20 evra najjeftinija. Znači, sad možeš misliti ono, I ja naručim tamo da mi naprave veliki neki humidor, oni to naprave, donesem kući, stavim one cigare unutra. I sad vidi, znate i sami, bavite se cigarama, to posle mesec i po dana, one se revitalizuju, vrate se u to neko stanje koje je kao... Radno stanje, bravo. Tako da prvu cigaru zapalio sam mesec i po dana nakon otpisa. To je odgovor na tvoje pitanje. To je čuvena kategorija zvana damage goods. Da. Ali da toga nije bilo, to je sad ta neka, kako bih rekao, sreća, ne znam kako to drugačije da nazovem. Splet okolnosti. Nemaš ti danas sad, pazi, evo, dođu zaposleni u radnjama, u cigar shopovima i tako dalje. Mislim, oni mogu da se edukuju u tom smislu kao pročitamo o svakoj cigari, znamo nešto i ostalo. A eto, sticajem tih okolnosti ja sam imao prilike da probam više od 200 različitih vrsta, veličina, ukusa. Da ozbiljno sebe edukuješ. I tako dalje. Pa dobro, istraživanje. Bravo. Ali eto, to je bio taj sticaj okolnosti. Pisao sam sve. Slučajnosti. Na početku. Čuvaj etikete. Kako? Čuvaj etikete. I to, bre. Pa svi smo to radili. Kao u herbarijumu, ono. Znaš, ono, kao... Registrator i strana po strana. Jesi u registratoru ili u svesci? Svesku. Svesku sam koristio. U to vreme, mislim, danas je to na visokom nivou, ali mnogo više nego ranije. Drugo, upravo si, znači finansijski lakše dostupno, jer ti danas imaš range cigara od, ajde kažeš, 600-700... kinti. 5 eura pa na gore. Tako je. Ali u to vreme nije bio slučaj, niti si ti imao... I nije ti petina plate. Da, 1/5 moje plate je bila cigara najjeftinija. Ima i sad cigara za petinu plate, ali ima ali nije bilo drugih, a sad ima i ovih drugih. Ima i drugih opcija. Tako da to upoznavanje sa cigarama je tako krenulo i onda sam recimo, pošto još jednom se vraća na priču, ja sam dete iz radničke porodice, znači nemaš ti sad
para za ne znam ni ja šta. Mislim, petina plate je cigara, razumiješ? Ali... Čekaj, jel to znači si ti dobio 40 plata u cigarama? Znači da se Druže, pa ja nešto te plaćao. Ali tu su i nastale sjajne scene, razumeš? Znači sad zamisli mi klinci u kraju, ekipa tu ložačka iz kraja, znaš, i sad kao naš domet, zezanje tokom večerije, neke stepenice tu u kraju, tu se sedi. Koji kraj, samo da znamo da pozdravimo kraj? Voždovac. Nema kafića bez zidića, bez stepenica, tako je. To je to. I sad pazi foru. Tu mi klinci, znači naš domet u to vreme bio je da se skupi nas 4-5 i da kupi onu plastičnu flašu piva, razumeš, od 2 litre. Raketu, takozvano. Mi smo je zvali Đunta. I to ti je domet finansijski, znači, znaš. I sad zamisli... I otkriješ uparivanje pivo i cigare. Nas 4 koji sede i puše cigare od 30 evra u to vreme i piju pivo od, ne znam ja, od pola. Pola na evra, otprilike, razumeš? 2 litre piva, sede, vrate, u kraju, na stepenicama, uživaju, tako da moram da ti priznam i dan danas se sećaju toga kao, brate, kao, vidiš, ti si nam donao one cigare. To nismo još radili. Radili smo cigare i ćevape, ali nismo radili cigare na stepenicama. Dobro, radili smo cigare i pivo i tako dalje, ali cigare i stepenice, pa mogli bi da razumijemo. Mora nađemo neke stepenice. To, mislim, moram da priznam, to sad ukusi se razlikuju, ali meni lično cigare i pivo nisu mi dale super. A što, tad ti bilo loše? Tad mi je bilo top, ali sad kad vratim film... Odraslo se. Nisam, Dobro, a zato si dan danas na nekoj Davidov priči, ili tako? Valjda prva ljubav zaborava nema, ne znam kako to drugačije da objasnim. Pa zvuči romantično i istina. Sad, kad bih ja, s obzirom da mi je to praktično taj posao u tom Davidov Cigar Shopu je bio moj prvi legalan posao, tako me. Ipak si ti sa preformuliši, reci da nisi bio plaćen, da nisi bio prijavljen. Nemoj legalan posao, Voždovac i te priče. Ne, ja pričam, vidi, ja sam pre toga radio na građevini, nosio rafizikaliso, održavao dvorišta. Pa nije to sramota. Sve su to legalni poslovi, samo nisi bio plaćen legalno. Ali nisi bio regularnim tokovima novca. A eto, da, to je u stvari, ali preformuliše Zdravko kao da si pljačkao banke, ali nema veze. Pazimo kako zvuči, radio sam i u biblioteci. Pa o to da se znamo. U biblioteci nosio stolove i knjige, nisam ih čitao, razumiješ? Pa dobro, ima mnogo knjiga, mnogo stolova. Fizikalija je bila ključ u to vreme, da. Koliko dugo si ostao u Davidov Shopu? U Davidov... Pa, mislim da je to oko 3 godine ili 4, ne mogu da se ni setim sada, ali mislim da je oko 3,5 godine otprilike. Ja mislim da si ti 2007. kad si prestao da radiš u Davidov Shopu, ti si onda došao na neku žurku u Wellingtons sa tim istim Davidov cigarama. Ja mislim da je to 6. A nema veze, okej, ali tu pričamo oko 3-4 godine, 3 godine otprilike. Kako je bilo sad malo da se vratimo u daleku prošlost? Kako je bilo raditi u cigar industriji i u tom momentu kad ljudi zapravo niti znaju šta su cigare, niti mogu da priušte cigare, niti... Pa, meni kao klincu, što se kaže, malo i naloženo, a malo i u hajpu oko svega toga, jer ipak ti kao neko dete dobiješ mogućnost da radiš tako neku fenomenalnu stvar. I čuvar blaga. Bravo. Koliko koštaju cigari za tvojih leđa u radnji? Mislim, to ajde, posle ću oko nekih scena koje su tu bile. Pazi, u to vreme korisnici, uživaoci cigara su bili ljudi koji su u to vreme to mogli da priušte, a to su uglavnom bili bankari, političari i da kažemo... Lova. Da. Lova, tačno. Biznismeni neki, ali okej. Ljudi koji su imali novce. I pogotovo Davidov je dosta specifičan. Mislim, ja kad bi sada danas, u današnje vreme delio svetske cigare, ja bih ih podelio na kubanske cigare, na nekubanske cigare i na Davidov. Kao jednu potpuno drugačiju priču. Kategoriju. Jeste, jer stvarno ona nosi sa sobom, ja sad pričam iz mog ugla, jednostavno ljudi su, mislim i sam Zino Davidov, čovjek koji je taj brend i podigao na svetski nivo, je bio takav tip da jednostavno uživanje u Davidovu počinje od momenta kada vidiš. Znači, to je moment kad ti kretneš da uživaš u toj cigari. Znači, kad ti vidiš taj dizajn,
appearance, izgled, etiketu, tubu. Svaka ista. Kvalitet, kad vidiš cigaru, znači nema to, ova je boja, ova sve iste boje. Znači, selekcija duvana maestralna. Pa onda kad je upališ, mislim, pogledaj ovu lepotu. Mislim, ja sad pričam moje doživlje. Pa recimo kad uživaš u njoj, na primjer, povučeš dim. Zaposlit će ga Moniku Davidov. Vidim ja da će neko da se izmakne posao u firmi. Kod nas. Vidi, protok dima kroz cigaru. Znači, ona je stvorena da u njoj uživaš stalno. Non stop. Znači, pogledaj, tu lepotu. Posle ovog malo komercijalnog bloka vraćamo se na program. Ali ja pričam stvarno svoje doživlje, oni su stvarno takvi, ja to nevezano sad ovdje što mi sedimo, ja to svima tako pričam. Zaista... zato sam i rekao, mi se znamo od kad sam ja u Koibi 5-6 godina i tako dalje. Retki su izleti tvoji u bilo što drugo što nije Davidov. Pa i to pod ozbiljnim pritiskom, pod ozbiljnim pritiskom, ali znam ga dovoljno dugo, da sve to drugo što on proba, oči mu ne sijaju kao kad zapali Nicaragua diademu ili bilo koju drugu Davidov cigaru. Mislim, zašto Davidov Nicaragua diadem, a ne neka druga Nicaragua ili neka druga cigara iz Davidov portfolio? Mislim, bila je dobra fora da ja sam nju, uživao sam u njoj prilično dugo, a tek kad sam pričao drugima o toj cigari, tek posle godinu ili dve, čak u Cigar Aficionadu je proglašena za cigaru godine i tako dalje. Jednostavno, ljudi 2 godine. Taj izgled, taj ukus i arome koje se tu nalaze, appearance, mislim, ne znam, evo, meni je to sve prelepo. Ja u tome uživam od momenta od kad je vidim. Pa sve do nekog kraja gdje ona, znate i sami, nećemo sad ovo cigarama. Ali zanima me baš jedna stvar, pošto Davidov diadema Nicaragua, odnosno Nicaragua linija je prva crna linija koja je izašla. I uzbudljiva je priča kako je nastala, ali da ne davimo gledalce sa tim. Tvoje mišljenje, crna linija u odnosu na tradicionalni beli Davidov i tako dalje? Za moj ukus i to šta ja volim, ja sam bela linija. Znači, evo iznenađenja. Aniversario serija je nešto što je za mene the best of Davidov ikada. Tako je. Da budem iskren, od ove, kako vi kažete, crne linije, je diadema jedna od retkih koja prije mom ukusu. Znači, ja sam ti nežan tip, ja volim te nežne note, kremaste, vanilaste i tako dalje. A to je uglavnom ovim... Od kad se izašao iz ovih nelegalnih tokova, ja sam nežan. Od kad sam se preselio sa Voždovca, ja sam počeo da uživam u sofisticiranim stvarima. To je ta kontrast u meni koja postoji, razumeš, ćelava. Dualitet koja se stalno bori. Izgleda glupo, ali možda i nije tako, razumeš, to ti je to. Hvala ti na tome. Ja vas ne razumijem. Hvala ti na tome. Mislim, to ranije dok sam još imao kosu, sad da vidiš Voždovac kako izvira iz mene, ja sam imao frizuru i to je u to vreme kad sam radio u Davidovu, tarzanka, razumeš. I sada u to vreme mi donosimo one humidore u restorane, sarađujemo sa njima. I sećam se tada Kepasa i Sale bio vodio Kepasu. Zvao me Đogani. Nekako si mu podsjećao si. Da, ne znam zašto. Ali Đogani, čovjek koji je nadimak. Đogani. Čovjek koji je nadimak. Pozdrav za Đoganija, brata. Onda sam morao da se obrijem na ćelove. To smo neki... Šta su, daj mi, na što mene interesuje, daj mi neku situaciju, neki doživljaj iz same prodaje cigara i samog Davidov shopa. Daj mi neke interesantne momente koje si ti doživljavao kao neko ko je relativno mlad. Na početku toga svega. Kao neko ko je relativno mlad, a opet radiš sa ljudima koji u tom momentu imaju novac da priušte cigare, znaju ili ne znaju šta hoće i tako dalje. Direktno pitanje, bilo ga šta si ti praviš pametan, mali i to? Da budem iskren, to nije, ali je bila jedna scena koja mi je onako ostala malo u tom trenutku traumatična, ali je posle sam skapirao celo radnja, cigar shop, humidor, poređane sve cigare. Sad još jednom se vraćam na nivo financija. Znači, moja plata je 100 evra, a jedna cigara je oko 20 evra, a ona kutijica od 5 cigara je 100 evra, jedna kutijica. Tako. I sad tu u shop su dolazili neki ljudi, jel tako, i znao sam ih, dolazili su, kupovali su cigare, znao sam da mogu da priušte i u jednom momentu
taj jedan od tih koji je dolazio dođe sa nekim prijateljem. Prijatelj mali, nizak, onako, znaš, onako kad ga vidiš... Ne bi ga pustio radnju. Pa iskreno, pratio bi ga da ne ukrade nešto, otprilike tako izgleda, razumiješ. Međutim, sad tu krene neka priča, bili tu pored cigara, bili neki časopisi ovako na polici, za, ne znam, jahte, za kola, za ovo, ono. Sve što je lepo i skupo. Bravo. I na naslovnoj strani jednog od tih časopisa Enzo Ferrari, auto, onaj Enzo Ferrari. I on kao nešto priča s ovim, kao, brate, ovaj će biti moj jednog dana. Tvoj će da bude. Stoji mi za ono, rete, šta ovaj priča, razumije? I sad, ajde, njih dvojica ulaze u ovaj, kako se zove, kaže, imaš neku kesu? Ja mu dajem. I čovek ovako gura ruku u raf i ovako kreće se i smiče sad sve ono, tu. Ovako. Kao domino efekt, kao konzerve u Maxiju. Reklame, znate one reklame u filmovima, gurne ruku i... Brate, ja već vidim... Neće biti plak. Ovaj mjesec volontiram. Zaključavaj vrata. Ne ovaj mjesec, nego narednih 10 godina je volontiram. Zaključavaj vrata. Borac. Prisršće mi onih 200 što sam uzeo. I sad kao, okej, ajde, znaš, gledaš to, ali šta da radiš, kao, znaš. Nije sam, tu je sa ovim likom, znam da imaju novca, ali kao nisam to očekivao. I ništa, dolazi ti, evo, koliko je ovo sad, brate, ja ono kuckam one dugmiće. Tresu se rukama. Slagaću to vreme bilo oko 2000 maraka. Ne, euri su. Izvini, eura. Mislim, da, moja plata je bila 100 evra, samo da cifra, čisto da steknete, razumiješ? Znači 2 godišnje... Buraz, ovako, i idemo, razumiješ? Tap, hvala. Ja sad razmišljam, šta je ovo, ko je ovo, razumiješ? Posle, neću baš da pričamo o imenima, ali sam posle saznao da je on u stvari bio jedan od ljudi koji je organizovao da jedan od poznatih vozača Formule 1 ostane bez svog Ferrarija, tako da... Znači, došao je do svog auta. Lepo se završila priča. Prethodnog modela. Lepo se završila priča. Da. Pa jebi ga, gdje je volja tu gdje je želja tu i realizacije. Tako da to je bio neki onako moment, baš sam bio ono, znaš. A mislim, naravno, kroz taj posao i svi ti ljudi. Jednostavno, moram da priznam, stvarno nekako, bez obzira što sam ja bio klinac, a korisnici i uživaoci cigara su stvarno bili stariji od mene i na svakakim nekim pozicijama i poslovima. Jednostavno su cenili taj neki moj pristup, neki, tako eto, tu mladost. Vide ljudi entuzijazam, vide ljudi ljubav zapravo prema... I stvarno su bili, ne mogu da kažem, svi su do jednog bili par excellence. Ali, na primjer, neke scene koje su bile nevezane za te ljude su meni posle i odlučile da prestanem da se bavim sa cigarama. Ali ajde, to možemo posle. Ti si tu ostao te neke 3 godine i to je to, završio si. Tako je nešto bilo, oko 2-3 godine. Šta se desilo sa shopom posle toga? Pa oni su, nastavili su da rade, ali su onda nešto tu krenule te neke vlasničke malo zezancije i negde su blizu, posle toga su u stvari taj biznis i prodali posle, pa je se ovo objedinilo, a tako je nešto bilo. Ali, na primjer, razlog zašto sam prestao da se bavim u cigar shopu je bio sljedeći, recimo, svi ti ljudi koji su dolazili i kojima sam ja nekada i nosio cigare u restoran, jer čovjek sedi u restoranu, želi da zapali cigaru, u tom momentu nije bilo humidora sad na svakom mjestu kao što ima danas, nego kao, brate, donesi mi kao kutiju i tako dalje, znaš, važi, ja dođem, donesem i okej. I na par nekih situacija, sad ti ljudi, zbog svoje prirode posla, okruženi su sa gomilom nekih drugih ljudi. Da. Čuvara ovih ljudi. Sad, ja još jednom kažem, ti kojima sam nosio cigare, stvarno par excellence gospoda. Međutim, oko njih... Uglavnom nije tako. Verovali ili ne, meni se smučilo da budem deo koreografije i kebane, da ja nekome nešto donosim, a da je za tim stolom neko kod meni ne prija visoko. Energetski. Iako ja tu ne sedim, ništa ja tu ne provodim vreme s njima, ali ne želim. Opredili ste zapravo tvoju viziju toga šta cigare jesu. Tako je. I bukvalno, jednostavno, ja sam negde povukao se i digao ruku od svega toga i rekao ne želim da budem deo svega toga.
Mislim, bez obzira što nije to moje društvo, nisam ja tu sedeo i tako dalje, ali to je to. I si posle vlade Davidov postao vlada Hel ili vlada Zmaj? Bilo je dosta pre toga, ali ima još par nekih stvari koje mogu da spomenem, jer to je valjda, ne znam, mislim, to sam sve oko cigara, pa kao eto, šta sve čovek uz to doživi. Da li ste ikada doživjeli da odete u banku i da vam banka, na primjer, menjate evre za dinare i da vam banka vrati više nego što treba? Pa ne, u banci da, u menjačnici da. U menjačnici se dešavalo se. Sad pazi ovo, scena sljedeća. U jednom tom situaciji ja donosim cigare u restoran, čovjek nema dinare, ima evre i karikiram sada, 100 maraka treba da da, 100 evra treba da da, a 500 mu je najmanja novčanica sa kojom radi. Mislim, nema ništa manje čovjek, razumiješ. Tako je. Međutim, odmah pored ima banka. Daj meni novac, otići ću ja da razmenim, vratim ti, platiš mi i to je to. Odem u banku, dajem 500 evra, oni nešto tamo vrate na onaj pult. Meni daju, ja uzmem, odnesem, dam mu i sad kao... Koliki je moj deo da... No, on sad meni kao daje. On broji i kaže, što si mi duplo doneo, razumiješ? Pa rekao, šta duplo? Pa kao... Si prebrao par duplo količina. Duplo odnos. Ja rekao, ja im dao ovo, oni meni dali ovo, ja ti dao to. Mislim, brate, vratili su mi duplo pare, razumiješ? Evo tebi Hoće ti kažem, para na paru, vaška na vašku. To ti uvijek tako u životu, je. Dešava se. A to kad sam sa cigarama odlučio da prestanem, ali opet šta su mi cigare, opet ta neka kreativnost i želja i ljubav i stvarno, ne mogu da kažem, prelep život. U to vrijeme, tad kad sam prestajao, ja sam letovao u Budvi dole nešto... U Budvu na more, da. Da, sa bivšom devojkom, a sadašnjom ženom. I sad, pazim, Budva tih godina, ne znam, mislim, ko je bio, seća se toga, Rafaelo, Trocadero, svi oni kafići tamo na Štrafti. I sad, pazi situaciju. A u Crnoj Gori u to vrijeme cigara gotovo da nije bilo. Mislim, ne, u tragovima. Osim onoga što stiže brodovima i to. Stigne, ali da stigne na belo, teško. Tako je. I šta se dešava? Sad mi tu šetamo i ja sad, a u to vrijeme u Crnoj Gori šverc cigareta, mislim, to cveta i tako dalje. Ojačalo ekonomiju. Noć, klub, ulazi Rafaelo, Trocadero, levo, desno, ovamo je more i tu oni zidići, odakle oni mogu da uđu. I na zidićima stoje oni prodavci cigareta u onim kartonskim kutijama, pa tu su poređane cigarete i sad oni ulaze u onaj, klub, masa tu nešto uzima i prodaje se, Ali u stvari šta ja tu vidim? Prvo, da vidite vi dizajn tih likova koji to radi. Mislim, to, A dobro, razumeš. Trgovci cigaretama sa ulični prodavci. Drugo, outfit je jako bitan. O čemu se radi? Obavezne su majice na bratele. Znači, možeš da radiš samo... Vruće. Da. Sad, jako je bitno da ona minimum 5 do 7 dana stoji na tebi. Da bi se dobro upila. Puno se radi. Mora da se znoj upije dobro, a onda možete i misliti kakvi horori od toga svega su u okolini. I sad, kako ta scena izgleda? Znači, ta scena izgleda tako što on uzima onu kutiju, u onoj majici na bratele ulazi u onaj klub koji je ovakav. Ali, gdje ako nemaš na sebi bar 5.000 nisi niko i ništa. Ali šta se dešava? On kad ulazi i sad kao to on drži ovako cigarete od onog haosa, razumeš, koji on oko sebe proizvodi, razumeš? Brate, on kao Mojsije ulazi u taj klub. Znači, masa se razdvaja kao more što se... Ti ne možeš da veruješ, brate. Znači, ovako ide i svi kao burazeru, razumeš? Da bi se primetio, druže, znači sve ima svoju biznis povezanost. Međutim, dolazimo do ključnog dela, razumeš? Gde ćeš ključniji od ovoga? Pa i sad, u svoj toj agoniji mirisa, razumeš? I svega što se tu dešava, porok je uvek jači od,
vidim ja, znaš, osmeli se neko tu da priđe, da znaš, tu barijeru od 1,5 m kao malo... Prevaziđe. Zbog poroka, to je kao daj da kupim cigaretu, jer u to vreme zapaliti Marlboro, Davidoff, staviti na sto. To je bio status simbola, razumiješ? I jedan, drugi, treći dolaze, nešto tu kupuju, znači kao bacaju u drugi plan mirise i dizajn, ali kao hoću porok, hoću da se pokažem, hoću da timpla i super. Dobro. I sad ja kao gledam to sve i razmišljam se, rekao dobro, šta bi bilo kad bi ja dobre stvari iz ovog celog procesa uzeo i prepakovao, a šta mogu da unapredim? To je onaj zmaj svega govori. I ja kažem, okej. Postaje Vlada Mojsije. Od sad pa nadalje budući Vlada Mojsije. Čekam 3 minuta, umirem. Čekam moment. Od Đoganija do Mojsija, sad ide od Mojsija dalje. I ja kažem, okej, mogu da uzmem ono što je dobro, a to je znači da probam da zarađujem putem prodaje cigara, jer kao već sam u tom biznisu. A ono što ne valja to je šta bi bilo kad bi ja, na primjer, umjesto tih likova i takvih dizajna i takvih aroma, ubacio neke slatke devojčice, lepe, mirišljave, prijatne, koje će te cigare da posluže na jedan drugačiji, normalan način da ljudima prezentuju, objasne i ostalo. To se promjena pravila. I ja ti lepo organizujem par tih devojčica, čisto da steknete utisak, u to vreme u Budvi soba za rentiranje, ne na liniji, ali gore malo dalje, 5 € je bila. Znači 5 € je koštala soba dnevno u Budvi u to vreme. Samo da mi razumemo celu priču. Ti si na moru i ti si privatno na moru odmaraš i ti vidiš priliku i ti krećeš da radiš. Krećem da razmišljam i onda organizujem. Razmišljam o maloprodajnom modelu, tako reći. Da, case. I Burazeru ja ti organizujem nabavku cigara, devojke i taj ceo proces, one su išle od restorana do restorana, nudile to i taj ceo proces je izgledao tako da smo mi besplatno proveli na moru 1-2 meseca. Moj zadatak je tu bio bukvalno samo da se prošetam, one su radile, ja tu sa njima. Skuplje pazar. Vidi, Burazeru, uživali smo 2 meseca kao nikad. Znate da je taj biznis model se zvao 30. godina u Chicagu Candy Girl. Candy Girl, da. Candy Girl. Devojke koje su nosile, koje su prodavale cigarete, šibice. Cigarete i cigare. Ja sad naravno kao što je lepo ima svoj kraj, sve što je lepo ima svoj kraj i tako je kraj ovoga došao tako što u nekom momentu, posle nekog vremena, u nekom restoranu, u stvari mogu i da pomenem, zašto je stvarno ta Krsta, ugostitelj dole u Budvi, stvarno... Da, institucije. Institucija ugostiteljstva i sve pohvale za njega. Sedi on za onim njegovim barom gdje je onaj brod i tako dalje, ima on tamo neki svoj deo gdje sedi. I sa njim sedi neki gospodin, znači. Pošto je on sam kupovao cigare i gosti kod njega isto, i svidelo mu se i devojčice te prijatne i mi prijatni i tako, eto, svidelo mu se to sve, stvarno smo izgledali... Prevazišli ste bazični biznis model. Jeste. I kao, aj, dođi sekund nešto do mene i kao, evo, moj prijatelj, kao, eto, nešto hoće da te pita. Sad ja se upoznajem sa prijateljima, prijatelj je glavni inspektor u policiji za sprečavanje... Toga što ja radim. Da. I kaže on, pa dobro, kaže, jel ti znaš da je to nelegalno, da je to protivzakonito, da vi švercujete praktično robu. A ti ko Billy Piton? A ja ne kažem, ne znam. Billy Piton ajde. Mislim, stvarno, znaš, negde kad si klinac, nije ti to baš... Da, kao da razmišljaš o problemima. I bili su fair, bio je u fazonu okej, nemojte više to da radite, to je nedozvoljeno, ali ako ti je ostao neki stok, nađi neko kome ćeš to da proda, završi s time i to je to. Tako da, tako se priča. Završili smo letovanje. Završila, da. Dobro, dobro. Se bližilo kraju. Ali od Mojsije do Vlade Hela. Vlada Mojsije do Vlada Hela. Pre Hela je bilo Zmaj. To je ova priča. To je ova priča s početka. To je bila ova priča iz početka. Mislim, to Zmaj ostalo mi i do dan danas. Ali
Pa po tome U nekom momentu sam ja pre nekog vremena nekome objašnjavao, verovatno na temu pića koje sad radiš i tako dalje. I kažem Vlada Hela, kaže koji Vlada Hela? Kažem čovječe sad je objašnjava, kaže Vlada Zmaj. Samo to zavisi iz kog perioda života te znaju. Da. Bio sam i Nutella, samo da znate. Nutella, da. Ne moramo sve da znamo. Pošto sam u periodu tog života radio u toj firmi Delti, a oni su distributeri za Ferrero brand i ja sam 7 godina sam radio na tome svemu, tako da... Mislim, i to je jedan od brendova koji stvarno poštujem, zato što su... doterali do savršenstva. Bukvalno. Završili u kosmosu? Ne znam za to. Pa na ovoj ekspediciji su ova Snajka što je bila astronaut je ponela teglu Nutella, ima jedan snimak kada u bestežinskom stanju Nutella. Vidi, porazmisli malo, ima tu priče. Ima vremena za kosmos. Ima tu priče, porazmisli malo. Vlada kosmos. To je na kraju. Da. Gde smo sa Helom? Kako dolaziš u Hel? Zašto Hel? Šta je Hel? Moram opet da se vratim na Deltu, samo čisto da taj proces. Krenuo sam kao prodavac, pa onda sam tu pokazao neke rezultate, pa sam onda bio neki regionalni menadžer, pa key account menadžer. Tad si već uveliko Vlada Zmaj. Da, to je iz tog perioda, tako je. Pa tu smo imali i one neke edukacije, jer sam delimično radio i sa Diageo programom, Johnny Walker, Smirnoff, Baileys i ostale stvari. I tu su nam se putevi ukrstili svoje vremena. Tako je, tu smo se viđali i na nekim testinzima, edukacijama i ostalim stvarima. To je bilo dobro isto. Mislim, ne mogu da kažem, ja stvarno nekako sam na početku sam spomenuo da su cigare me, pored svega s kim su me i šta su me kroz život provele, pomogle da upoznam sebe i da upoznam tu neku hedonističku stranu svoju. Ljudi su često povezivali uživanje u cigarama sa hedonizmom, a za mene je recimo hedonizam uživanje u svemu, u ovom lepom društvu, u piću, u ambijentu, u prostoru, u poslu i posao treba da te čini zadovoljnim i tako da... Može to sve zajedno? Sve može, bravo, sve može. I kreće Vlada Hel? Pa, ta priča sa Hel Energyjem je u stvari sa energetskim pićem, to je energetsko piće. Ja sam 7-8 mjeseci pre nego što sam se zaposlio tamo želeo da radim u kompaniji koja se bavi energetskim pićima. Radio sam u jednoj firmi koja je bila distributer Monstera. Imao sam saradnju i sa nekim drugim brendovima i onda sam negde ja video da je to neki zanimljiv život, meni se to nešto sviđa. Malo partijenje, malo diksoteke, srce voli disko i to. Ko šta voli. I da ne davim previše, suština je znači da se otvorila ta prilika i pozicija za da kažem čoveka koji bi vodio Srbiju, Crnu Goru za taj brend. Pritom, moram da se vratim nazad. U današnje vreme ljudi kada pričaju o tom brendu, mnogi znaju, već je to nešto razvijeno. Dobro, da, već je razvijena priča. Čisto da steknete utisak, to je sad na svetskom nivou 3. najveći proizvođač energetskog pića. Ne kažem i po prodaji, zato što oni rade i PL-ove za druge, ali u smislu proizvodnje 3. najveća proizvodnja energetike na svetu. Za samo 12-13 godina. Znači... Da. I generik. Ludilo. Generički došli do toga. Ali iza toga svega mora da postoji, znaš kako, razvijati brend recimo od nekog dela pa na gore, to je jedan deo priče. Ali od nule do nečega, to je potpuno drugi nivo igrice. Sad ja sam imao priliku da razvijam od nule. I za to treba ti ludost, hrabrost, motivacija, želja i prkos. Prkos zato što svi kojima sam rekao ja to krećem da radim. Ma si normalno. I još kad sam mi ispričao kako ću. Brate, to ne može da uspe, to je ovo, to nema šanse, ovo. Znači, niko. Ne može. Now we are talking. Mada, moram da priznam, debeo rad, angažovanje i požrtvovanost stoji iza razvoja bilo čega, pogotovo u prve 2-3 godine. To je ljudi pakao. Mislim, ja sam u prvoj godini svog poslovanja u Srbiji prešao 65.000 km kolima u Srbiji. I taksirao si, ja? Na dnevnom nivou sam imao varijante da odem do Subotice
pa do Požarevca, do Niša pa do Čačka, na dnevnom nivou, plus cijela... Mislim, to je zaista bilo onako, radilo se, ali bio je entuzijazam, bila je motivacija, bila je želja, sve je bilo. I evo sad taj brend i sve to što prate stvarno... Kad je čuo Bruce Willis da Vlada Hell radi to, on je pristao da bude promotor. Tako je, da. Hoću ja da radim. U stvari, ajde, ja sam bio fake Willis, ja sam bio domaći. Za sirotinju. Bruce Willis za domaće tržište, da. Domaći, lokalni. To je to. Ali ta firma je stvarno fantastična i vlasnik te firme, ja samo mogu da mislim sve reći hvale za njih. Jedan mastermind, čovjek koji Kako razmišlja... izgleda boriti se protiv tadašnje banke koju drže neki brendovi? Pa kao i ovo što sam ti rekao na početku, vidiš šta je kod njih dobro i vidiš šta ti možeš da unaprediš i neke strategije. Recimo, jedna od ideja koju sam negde pokušao da plasiram na tržište, to je neki prodajni model koji sam ja još ranije kao razvijao, to se zove one coin strategy. Znači, da artikal košta u vrednosti jedne lokalne valute, koja je opet pristupačna širokoj narodnoj masi. U to vreme u Srbiji je bilo to 50 dinara. Pa je bio cilj da taj artikal na polici košta 50 dinara, znači ti izvadiš novčanicu, dobiješ, čao. 1000 dinara za cigaru i kafu. Tako da, sad, šta je, na primjer, gde ta strategija dobro prolazi, gde manje dobro? Znači, dobro prolazi na tržištima gde ta valuta je kovanica. Pa je to u Evropi 50 centi, tad u to vreme su u Hrvatskoj bile kune, pa je to 5 kuna, pa ne znam, u Bugarskoj je to 1 lev. Mislim, hoću da kažem, lakše. Lokalna valuta koja je u vrednosti jedne kovanice. Zašto je kovanica bolja? Tebi papir u džepu ne smeta. A kovanice žuljaju. I ti njih hoćeš da se oslobodiš, a usput dobiješ nešto što ti se sviđa za te pare. To je ova ideja. Pa znači nama treba sad Narodna banka pomoći da nam napravi novčanicu, kovanicu 1000 dinara. Pa na primjer. To bi nam puno pomoglo. A na primjer, opet sad kad bi se vratio, kad bi uvezao sad tu priču, na primjer malo cigare, malo neka pića, iskustva i u tom Hell Energy-u, centrala Hell Energy-a, to je tamo gore Mađarska, Miškolc se zove mjesto, ono je, ajde kažem, kako Košicama kad se krene ka Slovačkoj. I sad oni ljudi imaju u svom vlasništvu Avalon Park. To je licenca parkova za uživanje, drvo, kamen, zelenilo, oaza, jednostavno raj, to je to. U tom raju ima restoran. Michelin zvezdice, usluga ovakva, onakva, sve živo i tako dalje. I nama kao zaposlenima je tamo sve besplatno. Mi kad dođemo, ne znamo šta su cene, već oni tamo nas nude, mi to koristimo i super. Jednom prilikom, pošto oni znaju da ja volim cigare i znaju da volim da pričam o tome, a oni nisu znali puno, na tom nekom skupu internacionalnom gdje smo bili, ja malo pričao o cigarama, o svemu i tako dalje, oni stvarno svidjelo im se. I kao brate, ono nije baš brate, ali kao to, kao ajde da popimo mi nešto i iznesu Hennessy, vi kažete Paradis, ja sam čovjek selja, kažem Paradise. Kako i piše? Jel piše lepo? Ja uopšte ne znam zašto ga vi zovete Paradis. Ti si čovjek kosmopolita, to jeste pisano na francuskom, ali ti to izgovaraš na engleskom koji ti je bliži. Kosmopolitski duh. Uglavnom, ja u tom trenutku ništa o tome ne znam, osim kao, brate, probao sam i ovo je ludilo dobro. U to vreme daj cigare, daj ovo, daj ono. Sirotinju i Bogu si teška. Sedimo nas petorica, ambijent nestvaran, cigare, flaša, jedna odlazi, mislim ne odlazi nego smo je popili, druga na pola, dotle smo stigli. Uživanje na maks, sve je fantastično. Ali svo to vreme mi nemamo pojma ništa o cenama. Sad počinje zaplati. Tako je. Prošlo je jedno mjesec dana posle svega toga, ja se vratio ovdje, pošto sam ja bio zadužen za Srbiju i za Crnu Goru, pa sam i dole često bio i stalno kad sam išao u Crnu Goru, odsedao sam u Hiltonu u Podgorici. I pošto sam već dolazio često i osoblje znalo je dolazim tu s vremena na vreme i
kako sam išao do njihovog iz sobe, onako prolazim do restorana, a tu je bar pored. I ono kako idem do restorana, već sad zamišljam, oni dole imaju i cigar lounge. Imaju cigar lounge bukvalno iza bara, tako je. Tako je. I ja već razmišljam, rekao, jao, kako ću sad da sednem, pa naručim kaficu. Pa Paradise. Pa kao zapalim cigaricu i kaficu, idealno. Međutim, ja kako sam ovako prolazio, pošto taj Hennessy Paradise ima specifičnu bocu, ja perifernim nekim vidom uhvatim dizajn boce. I ja kao, Hennessy Paradise. Car. Sedam na stolicu, može espresso, voda, cigara i Hennessy Paradise. Kaže konobar, mislite XO? Ne, rekao, mislim Paradise, vidio sam da imate. Što me pogledao, onako, znaš, okej, dobro. Znači, ušlo se u lovu, druže. Pa vas čekamo 2 godine. Da otvorimo bocu više pa da pijemo, mi sipamo vinjake. I sad. Nemoj da je sve tajne u gostitelju. Donosi on kafu, donosi on vodu, cigaru i sad, pazi, Hennessy Paradise, služe ga, vidi to, ja mislim, više ima u kapi za oči, znaš, nego u čaši koliko ti ga posluže, to stvarno pola liza i ništa dalje od toga, razumiješ. Ali ja, ne znajući ni cenu, ni ništa, oduševljen tom uslugom i mogućnošću mojom da ja uživam u tome svemu. A drugo već si naviku. Pa, da, mislim, rutina. I sad ja da častim konobara za sve to, ja nešto zamislim kao, mislim, uvijek to radim, ali kao minimum 10% od računa i sad ja njemu, pošto on meni daje račun, ja mu dajem 10% od računa i 10% je 10 evra, razumiješ, ja mu dajem i super, hvala, odlazi, ja vraćam pogled sad na sto i sad ispred mene stoji kafa, stoji voda i stoji neka tečnost, da lizneš dole. Jebo mater, košta 100 evra. Brate, šta ovdje košta 100 evra, razumiješ? Dobro, znamo se drugari, bre, nisam ja ovca. Dobra je kafa. 300% arabika. Vinjao se. Pa rekao, koja je cena ovoga? Mislim, šta je 100 evra? Znaš, pa kaže, gospodine, kao Hennessy je 96 evra je čaša. Kafu mi častimo. Kafa je na račun. Ja rekao, znaš, malo se izbunio, razumiješ? Pa rekao, brate, što mi ne reče, razumiješ? Pa kaže, gospodine, vi ste to tako samouvereno tražili da sam ja pretpostavio. Meni bilo sramota da vas uvredim, da vam kažem koja je cena. Jeste. Na mestu. Nije to. Sa strane servisnog osoblja potpuno ga razumijem. Čekaj, popismo li mi o novac 3000 eura? Posle su me zajebavali, pošto kažem, dolazio sam tu često, mjesec dana posle toga. Nešto isto dolazim. Za vas kao i obično Paradise. a oni imaju Sky bar gore. Znači. Ovo se sve dešavalo dole u prizemlju, imaju Sky bar. Sky bar je božanstvo. I ja ludilo mjesto. Za preporuku stvarno svakom. I ja posle nekih mjesec dana odem gore i sad onako stojim ispred bara i kao gledam šta ću da kao poručim, a konobar koji nije ni bio tu ni ništa. Ali si urbana legenda. Da nećete Hennessy Paradise. Neću, danas ne mogu. Brate, juče sam se otrovao od njega, nemoj me, danas samo kafu, brate. I običnu vodu, nemoj mi kiselu. Vlada Hennessy. Vlada Paradise. Da, posle sam skapirao tek koje su cene tog pića, tako da okej. Nema veze, ali uživo si, pa to je prava poenta, da ti uživaš zapravo u nečemu bez znaš koliko košta. Koliko košta ljudska sreća? 100 eura, očigledno. Nema. Očigledno 100 eura. Nema cena. Mislim, to su neki momenti stvarno fenomenalni. Ali tako je ta priča sa Hell Energym i ceo taj sklop je bio stvarno ludilo dobar. Čak sam i vozio neki auto pa sam iz toj neke polu marketing, polu malo i tog mog momenta u tom trenutku. Pa dobro, Voždovac nikada neće oteći. Ja se sećam registracije na BMW-u, BG Hell, tako je. I to je sad, na primjer, interesantna, mislim da je ista registracija ostala za sad. Nije. Ukrali su mi taj auto. Mislim, ukrali su firmi, nije meni, ali okej. Meni su ukrali, ali firmin auto. Ali kad ga ukrade neko i kada prijaviš to policiji, ne može, dok se ne nađe bilo šta, ne može iste. Pa su drugu neku varijantu dodali jedno L više.
Ali, na primjer, ovo što si spomenuo za Bruce Willisa, to isto je zanimljiva priča. Kada je brand dostigo neki nivo da treba da se prezentuje na internacionalnom nivou, zato što, znaš kako, mi smo komercijalno gledali da taj brand guramo po ceni koja je prihvatljiva, iako tehnologija proizvodnje na nivou... Sad, jednom prilikom si pominjao to si nam pričao. Ljudi, to je, ja vam kažem... Evo, sad, slobodno reci brendove, nije ovo, niko ništa ne plaća, tako da sve znači, okej. To je proizvodnja koja je najmanje egal, ako ne i viša od Red Bulla. Kvalitet proizvodnje sastojaka je takav. A cenovno? A cenovno podijeljeno sa 3. Samo znači sad podijeljeno sa 2, podijeljeno sa 3, zavisnosti gde su sada. Da. Ali u tom momentu... Je bilo kako god okreneš pola cene, 2 za 1, šta god. Samo, znači, priča kreće, vlasnik Hela je iz Mađarske i vi ste zapravo, Srbija, Crna Gora i Balkan je krenuo kao prvo tržište, tako? To ti je na početku izgledalo ovako. U stvari nije loše i da kažem kako je nastao brand Hel. Mislim, ne znam, aj kao promovišemo, ali kao zanimljivo. One promovišemo, pričamo o tebi. Pa dobro, fakturisat ćemo, šta? Popit ćemo i mi neki paradij. Nek časte paradij, cigaru i u redu je. Tako je sve počelo. A jel na moj račun ili ćete samo popiti? Ne, principali. Dogovorit ćemo se. Ne znamo mi za cenu, nama je sve jedno. Pre biznisa sa energetskim pićem, vlasnik kompanije je između ostalog bio i distributer Red Bulla na nekoj reki. I on je skapirao da je budućnost u energetskom piću i sad iz nekih razloga, da ne davim kojih, u jednom momentu svog života bio je na Novom Zelandu. I tu upozna lika iz Slovačke sa kojim je i dan danas u suvlasničkim odnosima i zaista su stvarno obojica fenomenalni ljudi. I odluče da naprave svoj brend energetsko piće. E sad, znaš kako ti to na početku izgleda? Ti ideš sada u fabrike koje se bave uslužno proizvodnjom, oni ti daju tamo, testiraš 10-15 nekih različitih formula, levo, desno i tako dalje, sve se to dešava u nekoj sobici. I oni sad isprobavali jednu, drugu, treću, četvrtu, petu, nije ni bitno. U jednom momentu ulazi čistačica koja je tu radila i kao ajde i ona da proba, razumeš? I kad je probala tu formulu koja jeste danas u ukusu Hell Energy-a, ona je kao, znaš ono kao, this is good like hell, you know. Vodo hell je. Bravo, vidiš koliko me interesovalo odakle ime. Da, znači, u stvari, kad su razmišljali kako da nazovu brand, oni su nazvali po tome što je čistačica rekla this is good like hell, nazvali su ga Hell i dan danas jedan od slogana je good like hell. No, ne hell kao pakao, mada uvek proizvodi različite asocijacije, ali u suštini good like hell. Znači, pakleno dobro, tako je nastalo. Ja se nadam da je gospođa dobila neki procenat. Dobila je karton. Neki procenat. Prvi karton je njen bio. Ne mogu da znam to, ali eto, tako je nastao naziv Hell Energy. A Bruce Willis je bio popularizacija na svetskom nivou, jer oni kad su gledali, pa mislim i kad pogledate danas, sve su ljudi koji su na svetskom nivou poznati u nekim... Da. A on je bio prvi, jer tražili su šta je. Znači imao si brand koji kao sad ga, pitao si koliko nas je bilo. Bilo nas je Bugarin, ja, kolega iz Hrvatske, Grčke, ne mogu se sjetiti, možda 5-6 ljudi, tako nešto, prilike, ne više. Dobro, krenulo je znači iz nekog našeg podneblja. Mađarska, pa da, mislim manje više tu neko okruženja, i da kažemo, odatle je krenulo. Ako su mogli počnemo prvi svjetski rat, što piće počnemo, mislim. Tako da... Dobar smo mi region. E sad, pošto to se posle raširilo na ne znam nijakoliko zemalja u svetu i tako dalje, ali uvek ostao taj prizvuk, ljudi su zbog cene mislili da je loše. Mislili su da je neki kvalitet loš. A u stvari cena je bila samo trigger za okidač da na početku krenu da kupuju zbog pristupačne cene. I onda im je trebao neko kao zaštitno lice ko će da da kredibilitet brendu. Jer kao ako u to vreme Bruce Willis je, znači, ima neku težinu. I mislim... Nisi upoznat čeka Bruce? Ja nisam bio u Americi kad su snimali tu reklamu, ali je on uradio jednu sjajnu stvar, to jest firma zajedno sa njim. Jakne one koje su u spotu
svi mi koji smo vodili te zemlje, dobili smo po jednu istu takvu, piše from Bruce to Vladimir, to onaj i tako dalje. A piše Vladimir ili Vlada Zmaj? Pa fake Willis, to fake Willis. Fake brother. One of one, tako je. Brother from another mother. Posle kad sam gledao cene tih jakni, brate, ispostavi se $1,000 jaknu. Lepe su ti ove priče, da, lepe su ti ove priče za tim skupim stvarima za koje zapravo ne znaš. Ali ništa tu lepše nema nego što ti u svet ekskluzive, skupog, lepog, dobrog, prosto svratiš i ostaneš. Nehaj. Da, iz nehata, da. I shvatiš da je to onako, da si to ti. Lepo je ovdje. Navikne se čovjek. Pazi, nije ni zanimljivo kada ti je lako dostupno, nego tako kad kao za nečim žudiš, želiš. Stremiš ka nečemu onda zapravo. Tako je. Tako da, i okej, stvarno sve pohvale i za kompaniju i za ljude. Bilo je paklenih godina. Mi smo jedne godine postavili... Koliko si, izvini što prekidam, koliko si pravio u Hello? 5 godina sam bio tamo. 6, tako nešto, 5-6 godina. Ali si bio kad je bilo teško? Najteže. Mi smo jedne godine na tržište postavili 3000 frižidera. Sad to nekome koji nije iz biznisa možda ne znači puno, ali to je hala od 600 kvadrata puno frižidera. Ljudi, pre svega logistički haos. Znači, zamislite vi da 3000 frižidera prvo treba da se dovezu, smeste, a onda sa te lokacije na 3000 lokacije u Srbiji da se postave, ankerišu, da se prvo dogovori posao, pa da se dogovori priča. Ljudi, to je bila agonija. Ali, vrate, i to ti je kad sve prođe, ostane neki sladak ukus iza svega toga. Na kraju vidiš. Mislim, ja sam bio pobornik toga, pazite, u to vreme i dan danas, znalo se raspored brendova u radnji. Mislim, tako je, to se plaća. Tako je, i to se debelo plaća. Imaš većinski Coca-Colin frižider, Knjazov, pa onda idu ovi pivari i tako dalje, ali manje više je to neki raspored brendova. Ali šta ja opet uhvatim? Ja uhvatim da u tim traditional trade radnjama, gde se i kreira imidž potrošača negde u nekoj većoj meri, od ulaza u vrata, od dela gde se otvaraju vrata, do prvog frižidera je neki toliki manji prostor. Taman! Vidimo, razvjerano, stvoreno za custom frižider. Ovdje. Ali ovi plaćaju ovdje. Mi ti postavimo Hell frižidere sa tim nekim entuzijazmom, željom, energijom. Posle kad su me pitali koliko je to koštalo, kad sam rekao ljudima da mi damo ljudima paket gratis za to, oni su u fazonu malažeš jer znaju koliko se to plaća. Ali niko neće da bude odmah pored vrata, nego mu treba da se vrata otvore i zatvore. A ti si baš hteo da zagrebeš frižider. Tako je. Hoću da se očeše, da ga gurne, da mu smeta da uđe. To hoću. Da ga vidi, bravo. Jer, znaš, ti moraš da razviješ brend od nečega. Tako da motivacija, želja, entuzijazam je uvek bio... Mislim, ta priča sa Hell Energyom u stvari je prethodnica moje trenutne priče, ali zašto sad to negde pominjem? Ceo taj moj profesionalni put je tako imao taj neki razvoj. Komercijalista, regionalni menadžer, key account menadžer, pa vodiš u jednoj drugoj firmi Atlantic. Tu sam radio isto kao key account menadžer, ali sam imao priliku da shvatim kako brendovi funkcionišu na regionalnom nivou. Sve do tada je bilo lokalno. Srbija, ovde, brendovi, razvoj, udri. A svako selo ima svoje običaje. Tako je. I onda sam shvatio kako ti regionalna dešavanja mogu da utiču i na Srbiju, kako Srbija na drugi i tako dalje. Znači, malo sam tu proširio vidike i stvarno za tu kompaniju Atlantic sve najbolje mogu da kažem. Sjajna je kompanija. I vlasnik i menadžer. Čekaj, pišeš se ove fakture? Da, ja sam beležim pa ćemo posle da... Pa pregledat ćemo snimak. I onda negde level up sa tog nekog lokalnog razvoja, pa regionalni razvoj, pa onda u Hell Energy na internacionalni, jer kao to sad postaje internacionalni brend. I onda, da kažeš, sljedeća neka logična stavka je vlasnik svog biznisa, čime se i sada bavim. Tebe, dok ne pređemo na tvoj sadašnji posao, tebe je
zapravo je u Helu i zamenio tvoj prijatelj i drugar, ili tako? Da, Mile Mikac, pozdravimo ga ovom prilikom. Mile Kralj. Evo, čak ima nadimak. Mile Kralj. Ulaziš u svoj biznis, u svoj posao. Da. Pa, i kreće novi pakao. Valjda sam jednom Hel, vazda Hel. Imam tu malo sadističku notu da uvijek od nule nešto kao hoću da guram. S jedne strane to stvarno jeste najteži deo posla, a sa druge strane mene najviše ispunjava. A znam, ali vidiš rezultate. Tako. I osjećaš se dobro kad vidiš rezultate. Glupo zvuči, kao neko tvoje dete, ne znam, od početka ga gajiš, ti ga praviš, ti ga formiraš, ti ga... Da. I onda negde gledaš to njegovo odrastanje, onda ti uvijek drago. I ja dan danas kad vidim Hel Energy, kako to napreduje i sve oko toga, meni je drago, meni je prelepo. Vi znate iz naših priča ovde koje se ne snimaju. Ja sam otišao iz Koibe i 2 godine bio van Julijete i van sistema. Ja sam uvijek pričao da je Koiba moja kuća. Znaš, mislim, ti uvijek imaš takav vibe prema nečemu što si ti negde napravio, što je deo tebe. Znam, ali kad ideš u Koibu, ne kažeš idem u Koibu atmosfer, idem kod Lukića. Dobro, to sve daje. Duše, neki idu kod Lukića, neki idu kod Miloša. Da, zato pošto je on podeljena ličnost. Miloš i Lukić. I on ima svako ima svoj Hel. Svako ima svoj problem. Ali ima jedna priča koja je isto vezana za cigare, sad izvini ako sam te nešto prekinuo, zapamti, a tiče se Zdravka i tog njegovog super pristupa u to vreme. Kad smo radili u cigar shopovima, on u Julijeti i ja u Davidofu, i on je došao u radnju, ja sam tad bio radnik tu. I stvarno Zdravko je imao ima i dalje jednu fantastičnu priču oko svega toga. I on je meni tako jedan fenomenalan način mnoge lepe stvari oko cigara, oko života, oko uživanja, oko svega ispričao. I ja sam u tom svom nekom zadovoljstvu, nadahnuću u tom poletu, razumeš, brate moj. Evo, kao, sad ja njemu poklonim jednu tamo paklu, mislim, kutiju sa cigarama, razumeš. Tako reći platu. Da. Pa u momentu kad sam davao, nije mi to bio utisak. Opet nije znao koliko košta. Znaš, kad ti lepo ne pitaš za cenu, bre. Opet nije znao koliko košta. Najskuplje plaćena obuka ikada. I mislim, stvarno sam od srca dao i nema šta. Pričali smo nedavno o tome. Tek posle kad sam video koliko to košta, bio sam fazon, ok, ovaj mjesec ću radim for free. Ma cash kredit, dobri smo. Čemu služe cash krediti? Ali to su te lepe škole životne i prijateljstva koje tako kliknu. Koliko traju? Pa eto, 20 kusur godina. To je, na primjer, evo sad taj moment spomenuo si, ali to se može neki pandan i sa tom situacijom da se napravi, je to možda neko ugostiteljstvo, većinski danas u Beogradu, a možda i na nekim drugim mestima, gde do nekog skorog vremena meni lično je doživljaj u ugostiteljstvu, u restoranu, u nekom mestu. Uvijek mi je bio to šta dobijem. Način na koji mi serviraju hranu, kako u tome uživam, kakav je kvalitet, različita pića uz to, da li je žestina, da li je vino, šta god, nema veze. Taj doživljaj uvijek mi je bio jači od cene koštanja. Sad se to malo promenilo, nažalost, nadam se da će u nekom momentu da se vrati, ali i dalje postoji par nekih mesta, bez obzira koliki je finansijski iznos svega toga, i dalje ti je nivo uživanja veći nego ovo što plaćaš. Mislim, ovo je Kohiba atmosfera je jedno, to kod Miloša ili kod Lukića. Došli smo i mi. Je jedno od takvih mesta gdje ti je nivo uživanja stvarno vrhunski. Kakav treba da bude. Pa to je ono što smo rekli, ne možemo da polemišemo o ceni sreće. To je one coin unit ili nešto drugo, ali znaš, kad ti nešto ispuni srce, spreman si da se možda nečeg drugog odrekneš sutra, preko sutra, kad god. Svako ima svoj trip. Moj je da želim da budem deo te ikebane i zbog sebe, a i sa ljudima sa kojima volim da provedem vreme. Kako napreduje sadašnja priča, kako napreduje sadašnja firma? Hardcore u kom sam. Da, sad će frižideri za Bolivar i Timon Room da budu pored vrata i da izbace Hel frižider. Nisam firma od x miliona evra koja ima malo da se igra sa svojim finansijama, već sam Vladimir Radosavljević koji
kreće nešto od praktično nule. Radosavljević je ko zna neće znati ljudi o čemu Vlada Zmaj, Vlada Hel i Đogani. Đogani. Mojsije. Vidiš da ti ne ide taj izgovor, nije Đogani nego Đogani. Posle ove emisije Vlada Mojsije. Super ide, veoma je izazovno, pre svega naravno finansijski, jer sva ta roba je akcizna, moraš da uvezeš, platiš državi akcizu, ulazne PDV, sve dažbine, a ti to naplatiš tek, tamo kada se ceo taj krug zavrti. Tako da izdržati taj krug i ritam i taj vakum, to je u stvari u finansijskom smislu, to je u stvari najveći izazov. Ali dobra stvar je i osnov, u stvari, uvijek i kad sam se odlučivao ja za brendove, uvijek sam tražio kvalitet. Jer kvalitet uvijek može da nađe put. Ti kad nemaš kvalitetan artikal, ti jednom možeš nekoga da prelečiš. Tačka. Ali kad imaš kvalitetan artikal, onda je samo na tebi kako ćeš da ga tržištu ljudima i ostalim. I da ga približiš, da ljudi kad požele da bude tu. Šta radiš od brendova? Čime si igraš na to? Ja uvozim sve od žestine. Znači ne vino, ne pivo, ali vodka, viski, rum, džin, tekila, rakija, ovo, ono i tako dalje. Rakija. Uvozim rakiju. Slušaj foru. Sad to malo ima veze i sa državnim dažbinama, ali okej. Mislim, mi kao država imamo sporazume sa Europskom unijom, sa zemljama CEFTA u okruženju i tako dalje o bezcarinskoj trgovini. Znači, kad proizvod ima EUR1 sertifikat, ne plaćaš na njega carinu, tako? Isto kad dolazi iz zemalja kao u okruženju ove CEFTA, Bosna, Makedonija, Albanija i tako dalje, koji nisu u Evropskoj uniji, ali sa kojima imamo sporazum, ne plaćaš carinu. Međutim, kada imaš Serbian origin, to jest, na primjer, destilat rakije iz Srbije, koji kao tečnost izvezeš u zemlju Evropske unije, tamo ga spakuješ u flašu i vratiš ga u Srbiju. Nemoj pričati ovo, čovječu, proplastit ćemo tržište. Što da radiš? Ovo nije biznis forum. Slušaj, platiš carinu od 30%. Zašto? Zato što Srbija, pošto je to origin Srbija nema sporazum sa sobom. Znači, oni imaju sa Evropom, sa CEFTA-om, ali sa sobom nemaju. Tako da proizvod koji ovdje se napravi, botluje se u inostranstvu i ovdje se vrati, ima carinu. Znači, male tajne velikih majstora. Čovjek uvijek nauči na neki teži način. Znači, u budućnosti destilerija. U budućnosti destilerija. Imamo odličnog proizvođača kazana. Razvoj destilerije ovdje je sada prilično dobar i meni je drago, iskreno, drago mi je kada bilo koji srpski proizvođač bilo čega nađe put da svoj proizvod prodaje po cenama kojima može da ih proda. Nije više pitanje da su one realne, nerealne, visoke, niske, to je samo stvar doživljaja, ali kad nađe put da može da ga proda. Jer opet je to negde razvoj neke lokalne privrede, lokalnih nekih stvari i tako dalje. Ok, ja sam se odlučio da dok mogu više imam saradnju sa strancima, jer negde mi je taj... Pa bliži ti je taj biznis model. Da. I odnosi među ljudima, kompanijski, priče, razgovori, biznis. Jasniji su. Da ne kažem normalniji, ali na jednom normalnom nivou se vode. Prije mi taj mentalitet. Eto, to je to. Pa kad si navikao da učiš od stranaca? Tako je pa oni su mi oni su mi Ti si njihovo dete. Mislim, ne volim, nego ne vidim razlog za... Često se u Srbiji to provlači da srpski vlasnici kapitala imaju to kao sve se meša. Znaš ti ko sam ja? Bre, polako. Prvo sve možemo normalno da dogovorimo, drugo, to je biznis, znači dajte da dogovorimo šta ćemo, kako ćemo, radimo i dajte da radimo tako i to je to. Nema tu sad za mnogo neke... Kad stižeš od toliko posla se baviš dobrotvornim radom koji se baviš? Da, to je još jedan, da. Pa može, da, i to je prelepa priča. Mislim, to je prelepa priča. Član sam jednog od Rotary klubova u Beogradu
I sad često ljudi imaju predrasude oko Rotarija, svi misle da su to neke sekte, neki masoni, neka čuda, neki... Pa i sommelieri su isto bili... Baby masoni. I sommelieri su jedno vreme bili sekta. Jesu, a? Da, to bila jedna emisija na televiziji gdje su intervjuisali, znate ko su sommelieri? Kad je žena na ulici mrtva ladna. Nemojte mi s tim sektama, mrtva ladna. Mislim, oko ovoga je sjajna priča, to ti je potpuno apolitična organizacija čiji je cilj pomoć lokalnoj zajednici kroz zajednička druženja sa osobama sličnih interesovanja, i tako da kažemo. Jedna otvorena organizacija, znači ništa nešto zatvoreno i tako dalje. I onda kroz tu neku, kako je to sve krenulo. Ja, dok još nisam bio član Rotarija, sam imao lične pomoći nekome kome sam ja smatrao da treba na neki način pomoći. I jedan od prijatelja mojih mi je rekao, ok, ajde kao ti sam pomogneš sa X nekome ili na neki način, ali kaže zamisli nas u Srbiji i Crnoj Gori, pošto je to taj jedan distrikt, kako ga zovu, ima 1200, na primjer. Sad zamisli nas 1200 po to malo. Koja je to sila, razumiješ? I to stvarno jeste tako. Mislim, o tome retko se i priča, ali mnoge bolnice, mnoge škole, mnogi edukativni, mnoge edukativne nastave, studenti, kultura, umetnost i tako dalje, mnoge su promovisane ili pomognute putem nekih Rotary aktivnosti. A za to se ne zna mnogo. Evo, to je jedna od onih stvari koje ti zapravo radiš zbog svog nekog ličnog zadovoljstva i ubeđenja. Bravo. Ali je, na primjer, dobra fora bila sad pre... Odrekneš se jednog paradajza i tako. Eto. To stvarno nije ništa finansijski zahtjevno. Tu više daješ sebe kao osobu, kao želju, kao motivaciju, entuzijazam, a dobijaš nešto neočekivano. Dobijaš prijatelje, ljude, mesta... I osmehe ljudi kojima si pomogao. To je broj jedan. Mene kad neko pita šta je za mene Rotary, za mene je Rotary osmeh na licu osobe koje smo pomogli. Ljudi, evo, škola Antun Skala ovdje, to je škola za djecu ometanu u razvoju ovdje na Senjaku se nalazi. Mi smo jedni od donatora takvih stvari. Mislim, ne takvih stvari, nego te škole. I u jednom prilikom smo za Novu godinu, jedan od naših članova je pomogao da se napravi, oni su imali recimo 30-40 djece koji su bili polaznici, da se naprave cipele za sve njih. I sada u jednoj sali vi donosiš cipele toj djeci kao, jel tako? Ljudi, te emocije koju ta djeca, to je čista iskrenost, to nije stvari... Nema tu lažnih osjećanja. Tako je. To je neprocenjivo. I ne samo to, nego svaki takav moment bilo gde. To su za onoga koji ima u sebi taj neki... Nije to empatija u smislu da ti preuzmeš njihovu težinu na sebe. Mislim, ti ne možeš. Ne možeš. Tako je. Ali da pomogneš koliko možeš i da za uzvrat dobiješ eto tu neku prelepu energiju koja ide od njih, to je neprocenjivo. To je za mene Rotary. A opet taj Rotary, sad baš pre nekoliko dana u Petrovcu je bio neki skup i sad na tom skupu dosta nas u jednom momentu izađemo na terasu malo da zapalimo po cigaru i sad tu ekipa neka, znaš. Jednog od ljudi koji su tu ja sam viđao, ali ga nisam upoznao. I u nekom momentu, pošto svi tu nešto cigare, krene priča oko cigara i spominje taj dečko, kaže, sad nešto krenemo mi u priču i on kaže, aha, pa ja tu nešto imam neki hotel, to tu u Cinju, levo desno, znaš i tako neka priča i sad on kaže, pa da, kod mene u hotelu, kaže, pravi se smoking weekend. Montenegro smoking weekend, tako je. A ja znam da se to pravi u hotelu Kalamper, razumiješ? Dobre vode. Mislim, u dobrim vodama. Ja rekao, pa zar se to ne pravi u hotelu Kalamper, znaš?
Pa kaže da, ja sam Eki Kalamperović. I onda sledi slika na WhatsAppu. Da. Drugari puše cigare. Ali to je samo još jedan dokaz kako cigare povezuju ljude. To je jedna od mnogo lepih stvari. Znači, u ovim emisijama do sada smo mnogo puta pominjali to kako nekako kad vidiš čoveka s cigarom, ti nemaš problem da pričaš s njim i nije sramota da pitaš šta to uživaš. Imaš zajedničku stvar. Vlado, reci nam nešto lepo za kraj. Pa eto, hvala vam na ovoj prilici i da nastavimo svi zajedno da uživamo u ovim fenomenalnim cigarama i da pre svega se družimo. I ljubav ka uživanju da ostane zajednička. Večita. Iskrena. Hvala ti, definitivno se nismo ovako ismejali odavno, nismo se ovako ismejali, ja mislim, ni sa jednim od gostiju. Hvala ti na A kad Đogani kad nije bio kod vas. A ni Mojsije. 2 u 1. Boga mi podvojena ličnost. Pa svi smo malo. Ima priča. Nastavit će se. Nadam se da sam deo toga doneo kako eto cigare su podstakle mnoge neke stvari koje su opet u različitim nekim sferama. Kroz cijelu priču. Bravo. Hvala Vlado. Ništa, hvala vama. Drago mi. Priuštite sebi malo zadovoljstva ponekad bez da gledate na cenu i dajte sebi malo tog pravog hedonizma. Vidimo se.